akcije petkom popodne. Ako sam normalan svet. Ne vidi se dno. Donesi tu kola. Ne mogu sad idem u drugu zgradu. Pajićev lift. Je li moguće da je 66. Pa možda su ga napravili 99. a napisali 60. Obrnuli broj. Ali bio je tu pre 99. ali ja sam bio pre tu. Pre 99. Znači 66. je onda, da. Tako da. I bro brzinski, pa dobro. Pa je što li jeste, to su onakva vrata prilazna iz tih godina. Da, to je to. To je tačno to. Dobro. Ćemo da skidamo Sajlasa u žetnjače ili? Neće. Ne, a? A ne, možda će biti bolje ovako da je lakše. Da se lakše povuče? Da. Barem ja mislim. Sad kad je ovo? Ja, ostali smo bez svetla, dobro. Jo. Tako da ćemo mi to ovako. Je. E, sad ima svetlo. Ma da to ne bi smelo da se desi, ali ajte. 2006. sam ja ovde. 2006. Mhm. Znači, mašinsko deljenje ovog lifta se nalazi na krovu, odande je ulaz, a penje se uz merdevine. Znači, evo ga, kako izgleda. Ovde. Znači, sa teretni sa pratilcem. Ima i komandu s polja. Sad ćemo ima unutra. Eto. A, odlično. I ove sajlećemo mi sada da menjamo. A da bismo to mogli grudimo, moramo da isključimo kameru. Ovo su nove sajle koje treba da montiramo. Ovo su stare od kojih trebamo meru. A ovo je ovo što je najviše oštećena. Ovo su tamo nove. E sad, ovo kačenje je malo drugačije nego kod novih liftova, obzirom da je stariji lift. Kod novih liftova postoje gisunzi, kroz koje se provuče sajla i odnosno vučno uže i onda se to kači. E sad, kod starih liftova je bilo to ovako. Dole se izvije sajla, zalije se olovom, izvije se, odnosno rasplete se i napravi se kraj. I to je malo zeznuto kada nemate dovoljno prostora, tamo još možda nešto ima, ali ovde baš i nema. I onda to izgleda ovako. Navuče se, odnosno krajevi se zavrnu na unutra i onda se navuče i nabije. Tako da to izgleda ovako i na kraju se zalije olovom i to sa, ovo je malo ispalo, to ćemo vratiti posle, i zalije se olovom i tako se završava jedan kraj. Ovo, nažalost, moramo da zadržimo jer je takvo kačenje na ovom, na ovoj vrsti lifta. On ima i vagu koja služi da ukoči kabinu u slučaju da dođe do pucanja užeta. A s druge strane ćemo umjesto ovih starih montirati nove gisunge koji, kod kojih je to mnogo jednostavnije za montiranje. Kako to radi? Zapravo sajla ulazi sa jedne strane, ide dole, savija se u krug i izlazi sa druge strane. Ceo ovaj ovde središnji deo se povlače na gore i tako sama težina zateže sajlu. Pored toga ovde se stavljaju još dve žabice da drže sajlu na mestu i sama težina kabine i tega zatežu sajlu da ona ne može da se izvuče. Tako da faktički zaključava samo sebe. Eto, to je to, posle ćemo da pokažemo kako to izgleda na kraju.
osim što liči na to da na poslu spremamo klopu, to samo tako liči. Unutra je olovo kojim ćemo zaliti ove naše krajeve, koje posle montiramo. Sad ćemo malo sačekati. I evo kad se zalije, to ovako izgleda unutra. Znači, zalije se od ozgova, unutra se to uđe između sajli i napravi jednu celinu koja ne dozvoljava da se izvuče napolje. To je to. Idemo dalje. Važi. Stop! Dobar. Ja mislim da je ovo super. Ajde još jednom na gore, molim se. Može? Stop! Odlično. Evo, malo sad kad smo završili veće radove, se malo pozabavili nekim funkcionalnim stvarima, pošto ovde ni svetlo nije radio, bio mrkljen onako unutra. I ovde ne radi signalizacija. To ćemo sad napravimo. Pa će to da radi. Evo, radi. On ide, ali... Da, i svetlo u voznom oknu nije radilo. Pa smo sad to rešili, inače ovo je ovako jedan koji je na retro vrata, obzirom da je teretni lift sa pratiocem iz 66. godine. Pa ovako simpatično za vidjeti, ali sad ćemo mi to malo i da sredimo. Raspadakis. Ćemo da vidimo da li radi. Radi. I tako smo namestili signalizaciju i gore i dole, koja jako dugo nije radila. Ostaje još da vratimo ovo i gasimo svetlo u oknu i gotovo. I... Naše popravke tiče, evo i ovo smo sredili, ovo je bilo zatamnjeno. Tako da, to to. Ostaje još da... ugasimo svetlo u
okno. I gotovo. Lijepo, nadam se da ste uživali.